lagane, dobar dan, kako ste? Pronašli smo vas. Hvala Bogu. Kako ste? Vrijedni ste i danas. Pa jeste. Pa samo sam ja vrijedan. Pa rekoše nam da jeste vas da vrijedni. I u 80. godini. 80. godina je nastala prvog Ivana. Odlično, mašala. Proslavili rođendan? Ma, onako, ono, s djecom malo i ništa drugo. Odlično. A gdje sada idemo da snimimo pričicu našu, da nastavimo razgovor? Pa evo vam izražati ako ćete. Može, hoćemo, naravno. Evo, ja ću vas pratiti. Upozorili su me da Agan brzo hoda, zaista. Teško vas stiže, Magane. Evo nas. Samo ćemo odkutati šupu da vidite onaj ambalažu i tu. Naravno, naravno. Evo šupa je ovamo. Ja sam bio ponio iz stolice i to ako ćete sjesti. Nema veze, nema potrebe. Agane, iako ste penzionisani, to sam saznala u međuvremenu, vi vrijedno i dalje radite, prikupljate ove ambalaže, prodate. Hvala Bogu. Naravno. Ja. Uglavnom ne mirujete vi, kako bi rekao ste tamo, naveče legnem, razmišljam šta ću sutra dan raditi. To je sigurno. Sigurno? Ma sigurno, 100%. Vrijedni, zdravlje služi, možete. Ma, ne boli ovo ništa, jedino ovo nekad noga zaboli, ono, ali to prođe dok ja zaspim. A možda mnogo pješačite tokom dana? Pa, ko zna, evo, ovo onaj, kad pješačim, šta sam čajeva? Čajeva, i to berete? Pa znači vi ne pješačite samo ovako ulicama i to, nego idete i livadama, njivama. O jo, po gdje ima daleko to. Koje su ovo krave? Sve je napisano. Evo, majčina dušica. Kunica, ima svašta nešto. Ma nema šta nema. Jel znaju ovdje olovljani da vi imate ove trave? Znaju, zatraže oni ovako da mi naberem pa ponešto prodavam i tako. Odlično, evo tamo evo reklamica da mogu vas pronaći ovi izvan olova koji ne znaju za vas. Znači, kod Agana možete pronaći razne ljekovite trave, ljekovito bilje za razne tegove. Ko zatraže, odem naberem i to naberem svoj da vidim dalje onaj. Hoćete Maksuz otić nabrati? Kako da ne. Kako da ne, odlično. A 80. godina, ja. Mašala, zdravi, vitali, pokretni. O, zabole mi mako nekad noge malo, ono, ali dok ja prespavam, opet to prođe. Kao zaboravim, jel to? Prođe, prođe sa snom, novi dan, nova napaka. Ja. Rekao ste ove ambalaže, ima i zato imaju kupci, ili tako? Pa ima, ona je samo imala sad zastav i ono je nešto, ova sad lubenica, ovo ono, mm-hmm. Pa... Uglavnom, rekao mi je čovjek prije 2-3 dana da ovo ispraznim, da mu odnesem sve. Aha, odlično. Ja. To svakako dobro dođe uz penziju, jel' tako? Pa, Bože moj, svaka zarada, svaki dinar je dobar. Da, jeste. Ja. Bitno da je pošteno zarađeno, jel' tako? Hvala Bogu. A evo, kad smo kod penzije i svega toga, gdje vi meni kažete, gdje ste vi stekli vaše penzije? Da vam kažem jednu stvar. U bivšoj vojsci, mm-hmm. Ja sam trebao da služim 2 godine, međutim, moja generacija za svu sreću 6 mjeseci imala, pa onda godinu i pol sam bio. Kad sam došao iz vojske, onda tamo ovamo, šta ja znam, nekako imao sam rođaka, nekog u kostestu ovdje, i predajka je molba. Ja predam molbu, 14 molbu. Od to 14 molbu i mene je primio. I tada sam ja radio u gostestvu, pa bilo gostestvo, ono je bilo onaj gdje je općina onda, uh-huh. Pa bilo i, ma dobro je bilo i ti, i na kraju kad su oni vidjeli šta ja radim, ma kakvi, ma co kaj je to izvrk, pa oni što rade, pa oni tamo pa dođe na doručak, pa ono, pa autobusi stajali po 3 autobusa, oni samo kažu ajmo kod Agana, kaj tam ćeš brzo biti poslušan. Ko nema mnogo vremena da čeka, znači zna gdje kome da se obrati, u koji lokal gdje vi radite, tu će biti usluženo odmah. Ma nema, kao ovdje ćemo najprije biti usluženo. I tako je to onaj išao taj posao.
Ja sam čula da ste bili mnogo spretni kao konobar. Nekoliko tasni ste čak nosili, je li to istina? Moja istina, pa to svi znaju. Pa svako se čudio kako je to moguće da čovjek nosi toliko. On ne pušta ništa. Ništa? Ništa. Nekoliko tasni, kažu, naredate na ruku? Po jedno 12, 13 ovako. Je li moguće? To sasvim moguće. A ona što ima priča neka, kao vi 14 stolova držali, oni 4. I vi svoje završite i čekate. Ne da za završima, nego njima dodije jedni mi onda kaže uzmi mu jedan stol kad ja ne mogu stići. Pa ja 14 stolova. To je bio znači veliki, veliki konobar poznati nadaleko. Bome su vam zavidjeli tada. Mah. Bože moje što. Pa dobro, ali nisam, ja sam uvijek u njih savjetovao, ja imam iskustvo i ona trebala ovo, trebala ovo. Pa i pored toga, pored te proslave, treba pomoći nešto. Šilio radim, sad mudo radim i ja to sam kup to. Da. On kada je bogati, kada ne mogu ja ovo da mati. Ovdje imamo i neke fotografije sa vašim kolegama, evo gdje je ovo, da li znate? Da li se sjećate, ova prva crno-bijela, kolega će tamo. Da. Ovo je fotografija dole negdje prema Solunu. Mm-hmm. Dole smo bili i vidite to. Da okrenemo mi našem kolegi. Da okrenite. Ovaj ovdje crni dečko. Svi od duše. Nije dobar vaš opis. To ste, znači ovdje su vam koleginice neke. Ja? Bome, ja prokomentari sam malo prije, bome ovaj Agane mašala, vi kažete kad sam imao bolju kosu. Ovo isto bilo na jednoj proslavi. To je neko priznanje, dodjela nečega, neka zahvalnost. Kad sam onaj, pregao sranu, kad su me penzionisali, radio sam i druge poslove, familije od familije. Imam onaj, moja majka je rahmetli umrla u 87. A djede je u 84. godini, otac. Mm-hmm. Djeca su mi zlatna, čerke, sve, hvala Bogu. Drago nam je mašala. Evo, rekao ste, osim konobarenja, znači bilo je tu i drugi poslov, ali ste privremeno penzionisani, je li to? Pa ste u penziju onda, ne? Ne. Prije vremena penzija, onaj, nisam napunio staža 6 mjeseci. Da. Pa sam to morao sačekat i onda sam otišao tu privremenu penziju. Bio sam onaj u ratu, na liniji sam bio, uvijek na prvoj liniji, ranio sam u nogu ovdje, vitativa, ali spala Bogu, fino sam to uradili i tako da ništa. Od braće, u jednog sam brata poginula dva sina, poginu je drugi brat i njegov sin. Nažalost, bilo je žrtava mnogo. Bilo Boga. I bilo vrlo, vrlo gusto. Yes. E, ono sad kad sam odšao na liniju, ovaj prokleti rat, moja žena onaj ostane, nema vode. I sad ja moram njoj nanijet vode jedno veliko bure, dok ja odim na liniju, pa kad dođem, pa sam vozio u policima, svašta ono bure, napunim vode i da je ona mirna. Snalazili se. A kažite mi, jeste li Agane ovdje čitav vaš život proveli ovdje u centru Olova ili ste živjeli još negdje pa ovdje se doselili? Mi i ja i moja rahmetli žena, mi nismo nikad išli. Ja sam na liniju, a ona je, ja sam joj govorio da neću, ja ću ostati ovdje, kažem. Da. Nije htjela da je. I ona je tu bila, ja sam odim na liniju i kad dođem s liniju, opet, tako da. Bio je život malo, dakle. Imao sam onaj kolega Jerane, onaj jedan Srbin je onaj dvojica. Pa kaže, nema brašan narod ono. Kaže onaj, kada ti dresem, kaže 5-10 vreća brašan. Ma šta će mi bila toliko brašan, što ja sutra nekom pođem, to tako ću. Pa i onda narod dođe kad sam dao im brašan. Pomagalo se. Hvala Bogu. Da. Hvala Bogu. Osim konobarenja, Agane, radili ste još neke poslove, jeste li? Prije nego sam, kad sam došao iz armije, one bivše jugoslovenske, koga mi sam radio svašta i fizički, vrlo teško, vrlo teško. I ono, posle kad sam prešao na Bavarinu, onda bio sam pregavac rada, svašta nešto. Mogu vam reći jednu stvar, onaj,
smo bio toliko brzo. A moja žena, dakle, moja žena katolkinja. Ali to ja sam muslima. I sad ona meni ono bijelo bluda, ono kad sve pokakat, ja sam... Tako da onaj, sve je to išlo. Zahvaljujući njoj, žena mi umrla. 4 godine nešto. Ali hvala Bogu, kako se to... Danas živite sa vašom čerkom, je li tako? Unučac sa vama isto. Ova divna, lijepa čerka Amela. ona je tu sa mnom i jedna unuka i unuk. Unuk je trenutno u Njemačkoj, odsutno naše posao. A druga čerka je, ona je u Njemačkoj davno odšla i udala se tamo za Njemca i tako sve to. Evo, pridružila nam se i čerka Amela, mi smo se već upoznali. Kako ste nam, jeste li nam dobro? Evo, razgovaramo sa vašim ocem, tako, hvali vas, Boga mi. Vrijedan je dan danas. U 80. godini, brz, vrijedan. Hvala Bogu. Evo, teško sam ga stigla sad, kad smo šetali kupo. Pa kad se ja s njim negdje slučajno odim, recimo kad mami idemo na mezar, to ja za njim kaskam. Iskreno. A kaže on, da, kaže on, ja sam onako malo brži, rekao, okej, okay, i ja imam onako brzo. Kako je konobar bio jedan od najbržih konobara u ovu, tako svi pričaju, ja ne da. Znam, mislim, ja sam mala bila, sjećam se, podobro se sjećam. Onaj, i to je njemu najvjerovatnije i ostalo, taj brzi hud, a zdravlje, da. Hvala Bogu, služi. Hvala Bogu. Jeste. Za doktora kaže, ne znam. Bio... Ja ne pam, hvala Bogu. Da. Sad za ovu vakcinu, nešto se dvomu i pa eto, pristojno. Mm-hmm. Ali ovako bitno, dobro. Ja sam samo jedno vidio brže konobara, čini mi se. Kad sam išao na Titov grob da obiđe, ušao mu jednu objekat u Gostovski i ovaj kolega mi. Išao da vidim konobar, hodna moja majko, kukukuku, ma kapi. Ma izgleda stari, e tu sam vidio brže konobara to. A posle, ma poznali svi. Ma samo ti kaj kod njega... Mislim, to su olovske priče. Da, da, da. To je davno bilo, ali fino. Ja. To je to. To je to. A, rekao ste, ovdje ste živjeli čitav vaš život. I ovdje ste i djetinjstvo proveli ili... Ne, ja sam rođen ovdje u Olovu. Mhm. Na jednom brdu ovdje u Olovu. Rođen sam tu. Nekad smo išli, kad je onaj rat, prvi svjetski rat, pa u Bijeljini, bio mi živi otac i mati. Pa smo tamo otišli u izviglištvo, ja sam bio po bolnici. Onaj, tu smo bili malo, kad smo došli, kad smo se vratili, kuća je izgorila, sve, nema ništa. Tako da onaj, nekako smo kravicu, pa krava u jednom dijelu, tamo onaj, leži, a mi u drugom dijelu ovamo s djecom. Mislim, to su bile jako, jako osjetljive stvari. I teška vremena, definitivno. Za ne ponovit nikome. Ali, Boga mi, onaj, nosio sam drva na ramenu, sirovo drvo, teško, a ja mlad. Ja sad kažem ocu, rekao, daj Bogom, rekao, babo, onaj, odošli mi ovi moji da se kupaju na rijeku. Kaže, nekaj, ne može. Što, babo, ne može? Kao, pa ne može, onaj, dok ne nesemo drva, recimo nismo imali motornu pilu, nismo imali onu ručnu, smo imali pilu i sve to, kad mi ne nesemo drva, mrak. E sad kaj možeš ići kupac. E, ono prošlo vrijeme, nema raja. I počeo sam ima pušit tada. I sad on kaže, sjedi, imali smo jednu lijepu potpretkuću, lijepu sto, kaj sjedi mrak, ono, kaže, slušaj. Ja, aj kaj zapali, izvadim cigare, ako ne pušim ima babo, kaj znam ja ti. Osad je svaki dan od mene kutija cigara, već što malo živalo, a kaže od... Ti kao što ti ja gonim da radiš ovo, kaj si, da se naučiš, kaže raditi. Umrit ću ja, kaj si. Onda sam kosio travu, svašta nešto. Uglavnom, naučio raditi gotovo. Vi ste tada stekli radnu naviku, naučili ste, danas vam ništa nije teško. Ništa. Bili su mudri. Drva kad dođu, ne da nama da ubacimo recimo drva ili nešto tako hoće, nije hoće, on želi i može, od duše mi mu pomognemo. Ali on to sve složi ko šivica.
Vidimo mi uredane i sa ovim bagami, sve nas u mjestu, ako su gajbice i onda potpala, nikad nije problem, zimi je njegov hobi potpala i za nas i za komšije prodaje i tako. Odlično, odlično. Eto, osim što znači ujutru kad ustanete nekako, rekao ste mi tamo, do duše nije kamera bila uključena, kaže, najveće legnem, razmišljam šta ću sutra raditi. Kakvog se mi posla sve nađe? Ja kad hoću zaspijem najveće, ja razmišljam šta ću raditi sutra. A ja često imam običaj reći, pa volam tata smiri, malo od nešto ostavi za sutra, za kako sam. Ne mogu, ja kad počnem, ja to moram završiti odmah neki novi posao tamo. A rekao mi je davno, ja kad bi legao, neki penzioneri kad bi samo ležao gledao TV i to, ja bi se razbolio. A znate što onaj... Dok sam u pokretu, zdrav sam. Znate što ono, nadam se da će tako i ostati. Ako ja nisam bolestan, ako nemam neki šta ne znam, onaj, ja ne mogu, ja moram raditi nešto. I onda mnogi kažu, kaj ti si super, kaj ko se kreće, kaže tako, a kaže, ne možete stići čovječe. Kad neko mi kažem da je mene 80. godina, kaže, pa daj, kaj bar ti, ja sam mislim imaš 60. Pa boga mi, i em tako izgledate, em kad hodate, kažem, ne mogu vas stići, tako da, eto, čudo i ne sumnjali u vaše godine, Agane. A da se malo dotaknemo, vaše ime i vaš nadimak, odnosno ime pod kojim ste poznati, nisu ni malo slični. Agan je vaše pravo, Agan je vaš nadimak. Ramo. A Ramo je vaše pravo ime, ja. Ali otkud Ramo ovamo Agan? E vidite, jednu stvar, kad sam ja bio mali, ti čačić, da? Neko je mene prozvao Agan. Znaju, moje ime zovu Agan. Mm-hmm. Mati valjda od milosti neke, Ago moje, Agan i te Agan ostao, mada je moje ime Ramo, dali su mi ime Ramo i to je to. Ali eto Agan, onako te prozvaš i ostalo tako. Ma i danas neki ne znaju da je meni ime pravo Ramo, svi zviču Agan. Znači sada mi kada bi išli kroz olovu pitali da li poznajete Ramu i kažemo vaše prezime i opišemo, vjerovatno bi svi rekli, ma ko ti je taj, pogriješila se. Ma ima je dosta koji ne znaju, znaš. Znači tako je to. Ja. E, Agan ili Ramo, s koliko godina ste stupili u brak, koliko godina ste imali kada ste se ženili? Pa ja i moja žena, ja mislim da smo i živili one u braku 53. Znači. Žena me umrla. Ona je katolkinja. Dragi Allah, podari sve. I sad onaj, bez ulišta ona katolkinja, mi smo pitali onaj, otišli smo efendi, hođi gore i ona je kad je osjetila da će umrit, ona je rekla, djeco, ako može ikako, ja bih volila da se sahrani gdje ja treba sahrani, muslimanskom jezari. Mi smo otišli efendi, hođi i pitali ga, na katolkinja, efendi, mi smo došli zamolimo nešto, bila mi tada i čerka iz Njemačke, ona, šta je stvarno, rekao tako i tako. Žena mi je rekao tako, ona je zamolila da se. Kaže, on sam pitao, kaže, da nije šta tu, kaže, sporno. Pošto ona nije muslimanka, efendija, to je njena želja, pa kaj može, nije problema. I ispunili ste tu želju. Mi smo se želju i onaj, obećao mi je, gospodin, ako stignete na Mezarje da odletimo malo, nije to daleko. Ja svojoj ženi svaku noć kad dođu spavat provučim Fatihu. Obilazim mezar, očistim mezar, je sve ono... Svaka čast. Vi se nje rado sjećate. Ali? Rado je se sjećate, prisjećate je se. Fatiha znači da je zaslužila velim... Ja. Ali dobro. Hoćemo, otići ćemo na mezar. Hoćemo li odmah? Može, ako vama ne, ako vama ne smeta... Naravno da ne smeta, idete. Može. Evo sad da ovo ubacim. A nije to daleko. Moja sine. Hvalim. Ovo nek stoji, pa kad se ja vratim, ja ću... Dobro, mogu i ja. Složi. Ja ću. Eta. Idemo.
Dragane. Jesi, zaboravio. Proučili ste Fatihu, pretpostavljam, ponovo. Jesam, snimljeno. I često posjetite mezar vaše supruge Rahme. Pa to svako 4-5 dana. Svako. Kažu, bila je to velika ljubav. Ama kako nije? Ali bila je ljubav vaša branjena, i to smo čuli. Jeli branili su vas? Kad sam ja došao iz bivše one vojske, i sad onaj, braća se razišla svako svojim putima, i ostala u mene mama, i otac sam nikad. I sad ja sam onaj, ono, išlo se pješice, gore na selu, nije bilo ceste. I sad ja sam našao one svoje jerane, što je dozdo ugrijalo sunce, mi se napili. I sad ja onaj, dolazim kući, vidim ja mama, mati slaba, stara, ono, kaže, a meni nešto dođe, rekao, majka, ja hoću da suženi. Ma sine moj, ona odmah mezu, tamo psuo, meso, ono, tako, koga ćeš suženiti? Rekao, ružu. A ona je pogorna bila, ono, znaš, ono, kičmi. Ona za onaj štap, hoće se mi u glavi, kaže napadu. A ono došao iz vojske, bo ja nemam neke odjeće i onog obuće. I ono, a bilo mi od najstarijeg brata, Sinčića, oni tri, na polje. Ja koperčić, ono nešto ono zguram. I dole pod jednu divljak, ono ugrijalo. Ona pošalje djecu, kaže, idite probute, kaže Amđu, kaže, izgorčio je sunce. Djeca plaću. I od, u mene otac odšao negdje nekakve da, za, ono, za mučenje kajmaka, nešto onoga. Došao on otac iz onog sela, pitao gdje je Agan, kaže tak i tak. Otio je pripit. E, nije prošlo 3-4 dana. Bila pijaca stočna i ono, i oni sišli su dole u čaršiju. Ja sam odšao pravo kod ovoj svoje natrženje. I sad onaj, papo htio da izudara, no. A nije prošlo 3 dana, pijaca neka stočna, kad oni onaj, došli, otac i mati dole. Mene one komšije kaže, tražite otac i mati. Nađa mi je onda bila kafanca neka, ono. Sjednimo tam, ajmo na kapu, ajte. I sad ja imao neke siće, rekao da platim i kapu. A mati je bilo, kaže, ne da kaj stari ti, kaj bati pare. Pa odi on pati. Izvadi on kamaru para. U ono vrijeme. Kaže, rekao, baba, ja to ne mogu uzeti. Kaže, uzmi li to sve pa kaže, mati. Nije prošlo 3 dana, kaj, aj nam sine, kaj dođi sam. Izašli mi gor na selo. Tada je to bilo, znaš, za narod. Mi ono lijepi, mladi, izašli, pa kaki, mato. I ona, posle mene mati kaže, ja bolje snage nisam u životu imao. To uvijek rekla, uvijek. Zato vi kažete, a i drugi kažu, ona im je bila lijepa, im imala lijepu, divnu dušu, vaša rahmetli ruža. Pa eno, na slikama se vidi da, da je stvarno bila ona lijepa. Ali je imala dušu i svako je nju upalio, svako. Ali to što ćeš vrijeme dolazi. A dobro, hajde. Ali evo, vi je svakako zaboravu ne date. Ne? Vi je ne date zaboravu, vi je svakako, znači... Ma ne, ma kakav zaborav. Ja na večer, kad hoću spavati, ja proučim Fatihu svaku večer. I onda gledam. I razmišljam šta ću raditi sutra. To je to znači. Prvo se sjetite nje, proučite njoj Fatihu, pa tek onda šta ću raditi sutra. To je obavezno. Znao tu meni čerka. Ja učim Fatihu, kada to. Kod otac učiš Fatihu. Dobro, šta ćeš? Agane, drago mi je što smo čuli vašu priču. Baš ste mi onako vratili tu vjeru, jeli, u ljubav. Znači, nije sve gotovo kada te smrt uzme. Bitno da je jedno ostalo, ta ljubav živi dok i vi živite. Ja dok umrem, ja ću obilaziti nju, ovaj mezar i sve.
sebi sam obilježio dole kraj njega, kad je umro njega, pa sve. Vječno zajedno? Ne znam, ja, možda će na nogama i umri. Boga mi. A gane, boga mi, po ovome, kako vi nama izgledate, kako se osjećate, vama je stota onako će se približiti i vi ćete ostati čeli vedri. Ma koliko mene narodno sretno, ma doktor neki dan me susreo naš onaj, kaže, Agane, nije ni on znao, kaže, koliko imaš ti godina, rekao 80, ma da, pa ti kad neš umret nikad. E, upravo to, upravo to. Ma rekao doktor, Boga mi kaže, i on kaže, Boga mi kaže, ako ste imali zdravlje služe, ako se ti krećeš tako, kaj bit ćeš ti, još ti živit, ma rekao, ajde, ko zna. Hvala Bogu. Hvala Bogu, za sad je dobro. A mi se nadamo da će tako ostati još dugo, dugo godina. Pa da mi opet priču nekad napravimo o nečemu drugome, ako Bog da. Hvala vama puno. Hvala i vama, baš mi je drago što sam vas upoznala, da se rukujemo. Hvala vam mnogo, Agane. Nemojte nam šta hatorit, zamjerit. Ako Bog da, vidimo se i čujemo. Ako Bog. I pozdravite mi vaše kćerke, unučad. I nadam se da će im se dopasti ova priča i evo mi koristimo priliku da ih pozdravimo, poselamimo, je li tako? Može jedan pozdrav. Pa poselam je to obično. Da, selamimo, selami šaljimo i za Njemačku. I šaljimo mi i za sve vas koji nas pratite malo dakle, gdje bili, gdje se nalazili. I evo nadam se da ste mi uživali u ovoj pričici. Svakako onako, životna priča. Svi mi imamo ti neke svoje životne priče, tako da smo evo donijeli vam još jednu iz lijepog Olova. I eto, selame šaljimo i svakako nadamo se i želimo da ostanete uz program televizije Tata.